kolaps. Dejan ruši sve pred sobom, još jedan prekid filma Dragojevića. Urlao i bacao sve na šta je naleteo Anas Pasvojević i Sandra Rešić prišle su Dejanu Dragojeviću, kako bi vežbali za nastup, ali on nije bio raspoložen pa je napravio haos. Ja, Ana, treba da funkcionišem, napuši se ku asteriskca, nisam dobro sa glavom i ja sad treba da radim koreografiju. Neću da vidim nikog. Pobesneo je on i počeo da ruši stvari po kući. Šta je bilo? Pitala je Tara. Ana se asteriske. Ne mogu da funkcionišem po tuđim parametrima, objasnio je Dejan. Ne mogu da se sastavim, a ne da vežbam koreografiju. Znaš koji okret je bio? Pričao je Dejan. To je 15 minuta, dodao je Đedović. To je iz drugih razloga, rekla je Tara. Njoj je stalo da vežba, pričao je Đedović. Ona je tebi prišla, rekla je Tara. Ne mogu da se sastavim sam sa sobom, dodao je Dejan. Bitnije je šta ću ja da radim, nego ona, rekao je Đedović. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.